Osnovna škola Ivan Gundulić je najstarija škola u Novom Beogradu. Počela je sa radom davne 1950. godine. Nalazi se u samom centru starog Novog Beograda. Školska zgrada i dvorište su vučeni od prometnih ulica, buke i zagađenja. Veliku pažnju posvećujemo higijeni i održavanju svih školskih prostorija. Učenici i nastavnici brinu o estetskom uređenju učionica i holova. Kakva je atmosfera u školi? U školi je atmosfera radna i dobri su međuljudski odnosi. U školi ima puno zadataka koji su rezultat zajedničkih aktivnosti. Zato je saradnje i uvažavanje veoma značajno za rad. U školi se neguje i saradnje i uvažavanje i poverenje. Koje su vaše aktivnosti u školi? Pedagog ima puno aktivnosti i raznovrsne su te aktivnosti. Svakako neguje dobre međuljudske odnose, a ključne aktivnosti pedagoga su kvalitet nastave i vaspitni rad sa učenicima. A šta mislite, da li je naša škola dovoljno opremljena za fizičko vaspitanje? Jeste, u potpunosti. Zaista imamo sve gimnastičke sprave, imamo salu koja je dobro sređena, provetrena, očišćena, vodi se računa o higijeni. Kako nastavnici su vode računa, toliko i učenici. Da li u nastavu uvodite neke novine? Kako da ne, trudimo se da pratimo neke nove, da kažemo, tehnologije, da deci priuštimo neka nova saznanja, a da na neki lakši način to uspiju da savladaju i u tom cilju mi koristimo dosta multimedijalne nastave, čitih prezentacija, kratkih filmova sa interneta, a interdisciplinarnu nastavu, koja povezuje, da kažemo, međupredmetna znanja, a o tome nam govore i naša praktična dela, kao što je jedan od filmova koji su urađeni sa đacima osmih razreda na temu vode, a film je obrazovnog karaktera i zove se Moć vode, za koji smo inače dobili specijalno priznanje. Voda je stanište za mnoga živa bića. Na kraju krajeva život je tu i nastao, a i danas. Mnogi oblici života tu nalaze hranu i stanište. Ali da li će je uskoro biti? U cilju unapređenja obrazovnog vaspitnog rada primenjujemo program ENSA sistem učenja, kojim se podiže nivo intelektualne sposobnosti učenika. Ovaj program utiče na razvoj koncentracije, koordinaciju pokreta i motorike, podstiče razvoj darovite dece. To postižemo kroz odabrane igre sa loptom, igre preskakanja, igre rotacije, igre povlačenja, radionice fine motorike. Razvoj brzine razmišljanja i zaključivanja, funkcionalno znanje. Zašto i kako koristite NTC sistem u nastavi? Zato što su najnovije istraživanja pokazala da mozak može da se vežba da brzo rešava probleme i da se logičko mišljenje razvija. S druge strane, NTC sistem je veoma zanimljiv sistem, pruža velike mogućnosti, može da se koristi u raznim delovima časa, na raznim časovima. Pa, meni se NTC sistem sviđa zato što je zabavan, pomalo smešan, poučan i laki su zadaci. Veoma zabavan i poučan, mnogo se toga nauči za veoma kratko vrijeme i svima preporučam taj način. Mislim da je NTC sistem veoma zanimljiv, zabavan i da su njegovi zadaci složeni. Mislim da je NTC sistem
sistem zabavan zato što se razvija mozak i moramo da razmišljamo o prirodi i onom što se u njoj dešava. Da li možete mi objasniti kako izgledaju aktivnosti koje nisu vezane za redovnu nastavu? Sem redovne nastave u školi postoji dopunska nastava, dodatna nastava, sekcije, kao i pripremna nastava za osmake koji se pripremaju za prijemni ispit. Kao što i sam znaš, dopunska nastava je nastava za one đake koji malo sporije napreduju i ona je organizovana tako da im malo pomogne da im razjasni neke stvari koje nisu jasne. Na tu dopunsku nastavu naravno uvek mogu da dođu i đaci koji lepo napreduju, ali im žele nešto da ponove, neki deo gradiva ili su bili bolesni. Što se tiče dodatne nastave, dodatna nastava se organizuje pre svega da bismo podstakli talente i da bismo im pružili neka dodatna znanja. Koliko smo uspešni u tome pokazuju i neki rezultati na takmičenjima. Što se tiče pripremne nastave za osme razrede, ona se organizuje od septembra već osmog razreda i moramo da kažemo da naši đaci imaju puno uspeha na prijemnim ispitima i 90% njih, pa možda i veći procenat, upisuje upravo željenu školu, to jest školu koju su stavili kao broj 1 na listi želja. Osim ovih oblika nastave, imamo i slobodne aktivnosti. Vi ste upravo došli sada na jedan čas dramske sekcije. Imamo mnogo slobodnih aktivnosti, mnogo sekcija u školi i ono što nas posebno raduje, to je da su đaci veoma raspoloženi da učestvuju u tim slobodnim aktivnostima u tim sekcijama, tako da se dešava da je jedan đak u 3, 4 pa i više sekcija. U okviru rada odeljenske zajednice realizuju se programi zdravstveno vaspitanje, ljudska prava na delu, veštine za adolescenciju, profesionalna orijentacija, korektivni rad. Posebna pažnja se posvećuje prevenciji nasilja. Razvijamo drugarstvo, učimo se toleranciji. Uvažavamo različita mišljenja, poštujemo jedni druge. Realizujemo preventivne radionice, konstruktivno rešavanje problema, kako savladati bes, fair play u sportu i životu. Učimo kako da se zaštitimo od elektronskog nasilja, radimo na prevenciji upotrebe psihoaktivnih supstanci. Realizujemo forum pozorišta. Kako su deca u školi? Generalno, deca su poslušna, disciplinovana, saradljiva, topla, vredni su, postižu zavidne rezultate na takmičenjima. Da li često dolaze kod vas? Dolaze kada imaju određene probleme, dolaze sami, dolaze na inicijativu nastavnika, na inicijativu roditelja, nekad ih pozovem ja jer mi je to dužnost. Kako rešavate probleme? Sve probleme rešavamo razgovorom. Nekad je to samo jedan razgovor, ako je problem manji, a nekada je potrebno malo više razgovora, malo češćih razgovora kako bi se problem rešio. Najčešće racionalizujemo situaciju koja se desila, pomognem i usmerim dete da pronađe grešku koju je napravio. Zajedno tražimo načine kako da isprave tu grešku. Nekad sami predlože rešenje, a nekad im pomognem ja. Da li u školi postoje đačke organizacije i da li se zadovoljni njihovim radom? Da, postoje organizacije, vršnjački tim i đački parlament. Vrlo su aktivni, odlučuju o pitanjima koje se tiču učenika, uz pomoć naravno nastavnika i njihovog kanalisa. Ćao, čuli smo da si član Višnjačkog tima. Da li bi mogla da nam objasni šta se tamo radi?
Na vršnjačkom timu mi otvaramo kutiju poverenja i iz nje čitamo đačke predloge o tome kako bi poboljšali rad u školi, smišljamo projekte kako da poboljšamo učenje i učinimo ga što zanimljivijim za decu. I smišljamo program kako bi smanjili nasilje i ukinuli bilo kakav vid nasilja u školi. Hvala. Ćao, čuo sam da si ti dežurni učenik. Da li bi mogao da nam objasniš koje su obaveze i šta gadi dežurni učenik? Pa, obaveze dežurnog učenika su da upisuje svakog čoveka koji uđe u školu radi bezbednosti učenika i da pomaže za vreme velikog odmora dežurnim nastavnicima koji vode računa takođe o bezbednosti učenika i da sređuje školske hodnike, da sređuje panoe i tako dalje. Hvala. Celodnevna nastava u prvom i drugom razredu se pokazala kao bolji oblik rada u odnosu na klasičnu nastavu. Učenici svoje obaveze završavaju u školi, borave u prostorijama škole koje su opremljene tako da zadovoljavaju sve njihove potrebe vezane za rad i razonodu. Sa decom rade dve učiteljice, bolja je socijalizacija u deljenju, a svi učenici imaju isti režim i obuhvaćeni su istim aktivnostima tokom dana. Ćao, šta vi gadite ovde? Igramo se. A koju igru igrate? Šta se neki kako igrate? Memory game. Igra memory game. Igra memorije. I kako se to igra? Trebaš da nađeš iste sličice. Ja možete nam pokažete? Može. Ajde. Stofiš. Seahorse. Maša, da čujemo, koje su životinjice? Evo, Ilija ti pomaže. Seahorse. Excellent. Kako ti se sviđa naša škola? Da, odlično. Zbog čega? Zato što niko se ne svađa, učiteljice ne viču, niko se ne tuče. U koji razred ideš? U prvi razred. I kako ti se sviđa naša škola? Ona je odlična. Uvek kada dođem, uvek se obradujem i uvek mi srce kuca pošto sam mnogo srećna. Da li ti se sviđa učiteljica? Naravno, ona je najbolja od svih. A kakav je njen odnos prema vama? Pa dobar je, samo kada mi malo preteramo sa pričom, onda nekad vakne malo da se ljuti, ali